Evo ovdje smo i upravo sam ja sad osvjetljen ovom energijom kamere. Imamo opet još jedan intervju s jednim dečkom koji je naš kolega, grafiti crtač. Pa evo, on, sad će da ga pogledate. Dobro reče. Pozdrav. Dobrodošao na moju emisiju. Bolje vas našao. Eto, i prvo pitanje će da bude odakle si i čime se baviš? Pa ja sam prosječan crnac iz Kostolca. I bavim se grafitima, to jest urbanim crtanjem i tako. Nemam pojma. Dobro, imamo drugo pitanje, ja ću da postavim, a to je ko ti je uzor? I naše ili inostrane strane? Sa naše scene uzor je Lemon, znači on je crto početkom 90-ih, zato što imao je takve tripove neke u glavi da je bio daleko ispred mnogih grafiti crtača odavde i ono. To je to uglavnom. Zajeba neki lika? O, no. Sante. A sa inostrane? Pa nemam, u stvari Askev, ono, mi je dosta, ono, baš što se tiče detalja sa njegovim kristalima i tako. Sad te pitam, brale, pošto viš mi nemam pojma ništa o tome, pa kako to ide? Ima pičke i sve? Ba, ima pičke. Mislim, koliko ljudi to vole? E, pa, zavisi, znaš, ono, klinci uglavnom kao krenu, znaš, ono, koji sa Igorem, ono, on beatboxuje kao vidi da je prosto i kao ono, svi kao u fazonu upadaju, ali kao, znaš, u suštini grafiti su ti, ono, treba ti strpljenja, razumeš, da razvijaš stil i tako to, ništa više. Ne, mi stvarno ništa ne znam o tome, da je dačko. Mi se time ne bavimo, tako da ne znam ni šta su grafiti. I kaži ti nama, kako je u Kostolcu ovako? Kako je to grad? Opštine, stvarno? Pa, Kostolac, pa do jaje grad, ne. Što se tiče grafita, šta, tu smo ja i moj ortak broj i još... I opišeš neko možda? Dva ortaka, a? Ima još klinaca, ne znam, pa, nebitno, crtača koji se... Ovde u Kostolcu nema. Ima samo moja ekipa i ostali kao se zezuju iz Požarevca, znam samo ekipu sam. Ja znam, to su oni slepci, brate. Ja znam, brate, imate četiri debila neka, brate, nemaju pojma ništa, yes. Iskreno da vam kažemo, mislim, oni tamo uzeli neke farbe se gađaju i tako dalje, tako bliže. I sa njima ugovaram šljaku već duže, ono, i nikako da se nađemo. A lažu, bre, zauzeti momci, ono. A lažu, bre, to govna, bre, to treba se izbaci iz Srbije. Nego, ja tebe moram pitati, brate, jel te ubio ova kamera u oči? Svetlost, ono, kao da sam Holy Warrior, ono, na dire. Šta se da te pitan, kako se osjećaš ti kao grafiti crtač? E, pa si radio neku šljaku, nešto, da jesam, se pijete s policijom i to. E, pazi, imao sam skoro jedan incident sa policijom. Jednom samo, ortak i ja smo crtali i on zapeo kao, ajde neko vidljivo mesto, ovo ono, znaš, već da ne moje, znaš, kao da sam imao neki osjećaj i ništa, ono, mi crtamo i čujem šuškanje iz žbune i Pandori, jel, brate, kad sam vidio ja Pandoru. Ovako sam, razglava, rekao, šta radite tu, ništa, i uglavnom, na kraju smo morali da krećemo od zid. Majke mi, brate, ono kao da vas ne bi prijavio, kao ono, krećete kao zid sutra, mi crtali na školu, ja, školski Pandoro. Sranje, da, ovo izvukli ste se, brate. Mada, ja kako sam čuo neka kazna je tu za crtanje i u dve dinara. Če to je nešto u pički dim, razumiješ? Pa nemam pojma iskreno, brate, ali ono, ja sam krećio zid tu. Brate, ono... Da, brate, imao si iskustvo kao da moram da budeš, tako da. Da, otkinu, i krećim zid odpada, brate, jebe. I to iskustvo je, jel? I čisto da ne bi dužili dalje za kraj, samo ti pitam baš šta imaš ti poručiš našim ovim gledocima i ostalim crtačima. Želeo bih da poručim upravo svaki ekipi da se javi i da odradimo više taj jedan grafit, zato što ih čekamo pičku materiju. Ne, jeste čuli? Znači, ako stacija ekipa gleda ovo, neka se javi. I to je to. I ovaj, pa nije ispoštite kao, čovjek. Ako crtaju samo da vežbaju, no, zato što se vežba, ono dolazi do savršenstva. I tako. I to bi bilo to, čisto da odjavimo za kraj svi zajedno. Fuck you! Yeah. Nigga shit.